Šta je, Despiću? Evo, Bajiću moj, ti? Evo, kako si? Evo, Bajiću, nije loše, brate, dobro. Stigo smo do polufinala. Stigo smo, zadnje snimanje, reci. Kako se osjećaš? Mislim, zadnje snimanje bez, da kažeš, baš finala. Da. Kako se osjećaš? Pa dobro, otko znam, naspavno, jedva čekam da se kao ovo sve, znaš, brate, baš dugo traje ovo sve, znaš. Dugo traje, i dosta smo se svi dali za ovaj projekat i nekako mi je čudno da je to sve, nekako nije mi još, uvijek nisam prihvatio, nije mi realno da je to, kao, znaš. A brzo je prošlo? Pa sporo brzo, čudno, tenzično. To kad si pobedio tenzije. Ajde da vidimo koji sukob ti je ostao najupečatljiviji ove sezone. Najupečatljiviji? Da. Pa ne bi ni jedan izdvojio zato što je baš, bilo je dosta nekih baš ozbiljnih sukoba i ozbiljnih svađa i ozbiljnih stvari i onda ne znam koji bi izdvojio jer ja samo Sviki nisam imao, da kažeš, ozbiljan sukob i možda s Bosancem neki ne ozbiljan, nego smo imali tu sukob u emisiji. Ne sukob, nego više smo se drndali jedno drugo, znaš, a ovo su bili baš onako malo sukobi, malo sa Jelenom, pa sa Zoricom, s Bojanicom, razumeš? A dobro, Bojana je rekla da se zadnje 3 emisije vas dvoje je super. I da je vreme za jednu kafu, da popijete i da meditirate zajedno. Pa ajde, vidjet ćemo. Moram te pitati, od kandidata koji su ispali, za kog ti je najžalije što je ispao? Od kojih? Mojih? Tvojih, koleginih, sve. Pa, mislim, žao, brate, nema šta, to je takmičenje nekad, kako ti kaže, ne određuje tu jedna osoba ili publika, to određuju dosta nekih faktora, mora da ti je i dan i ovo i ono, možda nekad ni nečije mogućnosti i neki kojih je ispao, možda neko ostao koji ima manje, razumeš, što ti se život, Bajiću, znaš. Evo je Anđela Lutkica. Dobar dan! Ćao. Nema tu, to ti je ko život, znaš, nema tu žao, ne žao, nismo mi tu da se žalimo. Razumeš, znači svakome je to jedan dobar stepenik i dobar put ka nečemu boljem, svaki minut na ovoj televiziji košta, tako da ne treba nikom bude tu žao, brate, bilo koga. Znaš šta me zanima? Kada bi se dodala 6. stolica za sledeću sezonu, koga bi volao da vidiš u žiriju? Za 6. stolicu? Da. Ne znam. To je baš teško. Teško je odabrati ljude da rade ovaj posao, znaš. I generalno kad smo bili nešto sastančili ko bi bio dobar za žiri, vamo tamo i to, mnogo je teško odabrati nekoga ko će tu da sedi bukvalno ne znam koliko sata, od 2 do 10 uveče, razumeš, i da sve vreme imaš šta da kažeš i da znaš da kažeš i da razmišljaš i da odgovoriš i opet da si kompetentan za muziku, da kažeš nešto, kapiraš, znaš, to je mnogo teško i mnogo teško to ljudi isprate, tako da sam ja ovim žirijem sad što je najzadovoljniji. Znaš, sad, koga bi dodao ne bi znao da ti kažem, jer je to veoma specifičan posao i mislim da to baš nije za svakoga, da je za veoma neki manji procenat ljudi da mogu da isprate takvu vrstu snimanja i takvu vrstu posla, znaš. Reci ti meni šta ti spremaš za finale? Pa ništa, podršku. Pa verovatno ćeš svojim kandidatima da što? Da, spremam ludilo, ali ja dolazim ko podrška i ko mentor i to je to. Oni se pokazuju publica glasa i to je to. Ja jedva čekam finale da se vide stvari, znaš, jer ovde može, znaš, malo se s nekim zakačiš, neko bude, makar ne ja, sujetan, da, ne, razumeš? A publika, kad glasa, to je već druga priča, znaš. Dobro. Neću da te smaram više, hvala ti. Gledamo se u finalu. Vidimo se, Bajiću moj. Dobar dan, Viki. Stigo smo do polufinala. Stigo smo, nekako. Kako se osjećate? Pa fenomenalno, imamo divne kandidate, jako dobre pevače smo iznedrili. Baš jedva sad čekam da vidim ko će proći u finale i ko će biti tih velikih finalnih 15. Moram vas pitati, jedna zanimljiva sezona. Spoj žirija je malo bio čudan u startu, svi su to komentarisali. Na kraju se ispostavilo da je bilo nešto neverovatno. Koji sukob vam je najviše ostao upečatljiv žirija
I koja polemika oko kog takmičenja vam je najviše? Ja ne volim sukobe, tako da ih i ne pamtim. I ne želim da ih se sećam, nekako ih anuliram, jer nisam konfliktna osoba, iako se mnogi kače za mene i misle da sam ja ta neka možda najslabija karika za koju se lako zakačiti i koju je lako slomiti, ali sam ja jako žilava. Tako da se prevare tu. Ne volim konflikte, vrlo brzo ih zaboravljam, ali je bilo mnogo duhovitih momenata, mnogo smešnih momenata, mnogo lepih, tako da samo njih se sećam. A za kog kandidata koji nije prošao polufinale vam je najviše žao što je ispao? Ima više. Ima više, ne bih niti da izdvojam sada. I vaših i kolege? I mojih i taj više. Često dolazite u sukob sa kolegama iz žirija, pogotovo sa Jelenom, oko izbora pesama za vaše kandidate. Uzet ćemo primer za Jovana, kada je rekla da je to seljačka muzika. Kako vi gledate na to? Pa ona ne razume i ne voli tu muziku, ja to ne mislim da je seljačka, to je narodska muzika, ne samo narodna, nego narodska. To je nešto što narod voli i ja sam lik iz naroda i ja to volim. Mene zanima kad će nov album? 15. juna. Jel to znači da će neke pesme biti u finalu ovde predstavljene? Biće, naravno. Sad da li je 15. 16. ili 17. ili nešto u ta 3 dana. Dugo se čekalo. Dugo se čekalo na taj album. To jako dugo, mnogo godina. Više od decenije. A ima neki duet, nešto sam ja načuo da postoji. Ima duet, da, prvo ide duet sa Nerminom i to je na neki način, pošto je Taškija započinje sa svojom produkcijom Balkan Sound Factory i mi smo njegove prva 2 izdanja, odnosno Nermin i jeste, da kažemo, njegovo zvanično prvo izdanje. Samim tim on njega samostaljuje i spremamo album, Nermin kreće sa solističkim svojim albumom i počinje, ima dosta pesama, tako da to jeste najava toga, a ovo je za mene samo najava mog albuma. Biće puštena ta pesma koja je duet, koja se zove Samo najjači ostaju. Kako i treba. Tako je, Samo najjači ostaju i jedna moja, Mile moje, koja je snimljena, verovali ili ne, još 2017. 18. I spot je snimljen 18. Spot je crtani film. I to, evo, stoji i čeka 2018. Naravno, promenili smo mi opet po 3. put neki novi aranžman, neke nove zvukove i bit će to fantastično, ali to je samo najava mog albuma i onda krećemo sa isbacivanjem novih pesama i najavom koncerata. I to je u opticaju, to nam se veoma sviđa, jer se čeka već dugi niz godina da se to desi. Moram vas pitati, juče ste prokomentarisali za Kumu, za sliku sa nisam stigla da je Zojan Taški se sinoć čuo sa njom, ali ne mislim da je Taški s njom o tome pričao. To su teme za mene i za nju. Htjela sam danas da je zovem, ali verujte da nisam stigla u haosu, sam zvačuje večeras ili sutra, da vidim šta je to na pomoru. Da li će biti haljina neka dobra za svadbu? Ja haljinu ću ja da pronaćem odmah, ali samo da vidim da li se to novinari samo pišu ili... Mislim, čim ona meni nije javila, ne bi, ja ne znam ja šta je. Ceca je dugo sama, da kažemo tako, od kako je Arka nastradao, imala je 2 veze koje, da kažemo, su bile objavljene. Da li je vreme da konačno nađe pravu ljubav i ona? Naravno da je vreme, ali znate šta, mnogo je teško kad je jaka žena, kao što je ona. Jaka i kao žena, i kao ličnost, i kao osoba, to nimalo nije lako. Zaista nimalo. Kad smo je pomenuli, moram vas pitati, Jelena je rekla da bi možda voljela sledeće godine, ako bude 600 stolica, da Ceca bude u njoj. Za žiri. Vidite, ja bi to najviše volela, ali ako me pitate da li je to realno ili moguće, neću vam dati odgovor. Da, ništa. Hvala vam puno, Viki. Ja vam želim da što više vaših kandidata uđu u finale i te pesme napokon da izađu da ih dočekamo.